Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu na Šta da jedem kanalu. Nalazimo se ispred prelepog objekta koji se zove IKEA. Da, danas smo došli u IKEA restoran da probamo hranu. Dugo smo to trebali da snimimo, nikako se nismo organizovali. Danas smo u prolazu bukvalno bili i rešili da danas sedemo ko ljudi i ožderemo se od švedskih čuftica. Ali ja neću da jedem čufta. Ti jedi što hoćeš, ja ću jesti čufte i vidjet ćemo da li vredi. Ja mislim zaista, probali smo nekoliko puta, mislim da vredi, ali isto tako treba pokazati ljudima koji nisu imali priliku još da jedu u IKEA, tako da mislim da će ovo biti jako zanimljiva epizoda. Da li ima neko da nije jeo u IKEA? Ako niste, napišite nam komentar ili ukoliko jeste, a isto tako možete lupiti like, ostavite subscribe, da? A mi ajmo u IKEA da vidimo što imaju od klope. Ajmo. Okej, okay, evo nas unutar restorana, gospodin neće da pojede svoju plazmu. Izvolite gospodine, ne. Ne, izvolite. Da, tako već može. Inače, sistem poručivanja je kao u menzama, tako da imate ono, stanete u red i onda stavljate, kako napravljate kroz traku, stavljate ono što želite da pojedete, tako da čekamo Jelena da završi njeno poručivanje i ona upravo sada dolazi i red je mi to da poručimo. Tako da, to smo za koji trenutak. Ok, drugari, poručili smo našu hranu iz IKEA, kao što vidite ovdje imamo... Tom, šta ste uzeli zapravo? Hajde ovako, znači ja bez lososa ne mogu, znači ja obožavam njihov losos. Neko ne voli da jede živ losos, ja obožavam, znači ovo mi je bukvalno poslastica koju moram da jedem kad dođemo u IKEA. I ima neki sos od Mirođe ovdje kukuljene. Tako i limun, znači klasika. Drugo, uzeli smo kobaju. Kobaju. Ali sviđa mi se što ima ono što ima u hot dogu, onaj crveni luk. Mislim da je ovo, vrate, cvekla, ili možda čak kupus, probat ćemo, ne znam, stvarno. Ali ima ove flakes, ove... Da, ali ima ovaj hrskavi lukac i dobijete dosta pireja. I uzeti se kolač. I pored toga sam uzeti jedan kolač od jagode, znači pogledajte kako je prelep. Da, jako dobro izgleda, zaista izgleda jako lepo. I zapravo je bio jeftin, 249 dinara, tako nešto. Dobro. Kako ne se izdraži sve ovo zapravo? Ukupno 3200 dinara, ova dva ovde tanjira, sa ovim sokovima ovde. Inače, u IKEA imate onu foru... Ovo je, ajmo od toga da prođemo. 240 dinara limunana se zove. Sirće, ali može se... Ne može se pije, brate, ne škisno. Može se prospiti da se sipa drugi sok. Znaš ti imamo čašu, tako je to okej. S druge strane, ja sam radio klasičnu IKEA kombinaciju. Idemo 12 pilećih čufti u sosu od džema. I sosu od sosa, i krompir pire preko. I dalje mi je toliko kiselo, ne mogu da pričam. Užasno kiselo, da. I naravno klasični game, bez ovoga se ne može da sedneš u restoran ako ne odmuš ovo. Ne, brate, bez ovoga ne može da sedneš. Ne, ovo je nešto najveće. Tako da, brate, ajde malo da probamo, vidimo kako je ovo, može? Pa, brate, mislim da vreme da probamo. Mislim da vreme probamo. Evo su moje čuptice. Ti ćeš od čupke, ja ću prvo da lososa, brate. Ajde, ja ću prvi. Da kažem moje utiske. Šta ti kažeš, bebo, dobro? Pileći šuti su im jako dobri, jako kvalitetni, jako mi se sviđaju. Sano? Ne, odlični su. Ja nikad nisam razumeo zašto ljudi uzme čufte. Ne, odlični su i ovaj sos im je jako dobro. Zato što u kombinaciji s ovim sosom i krompir pirem jako dobro priča. Vreme za los. Brate, čisto mesto i ovaj njihov sos od Mirođe, šta je već, brate, ne možeš da, brate, pobjedeš. Da. Gražak im je odličan. Ali vidimo sad ona kombinacija koju ljudi nisu sigurni da li im se sviđa ili im se ne sviđa. Čufta, džem i krompir pire. Evo je, čuvena IKEA kombinacija. A čega im je džem? Učiljivo. Da. Mnogo da osvara. Ne znam, meni je na primjer ovaj losos, brate, nešto način u svijetu. Ovo je kombinacija koju ne znaš da ti se sviđa dok ne probaš. I zaista je jako dobra kombinacija, meni se to veoma mi sviđa ova kombinacija. Kad su otvorili, prvi put sam probao, nisam bio sam skeptičan i oni mi se jako svidjeli od tada, brate, bukvalno džema i leba, brate, što se kaže. S druge strane, ja uživam u ukusu prave ribe, lososa. Dobro. I ovaj, brate, sos od Mirođe, mislim da treba da probaš sa ćuftom jednom, mnogo dobro, probaj. Sos od Mirođe. Mhm. Ajde vidimo. Evo kako izgleda. Eto. Ovo je dobro. A? A, kisi, ovo je lepo, naravno. Brate, mnogo dobro. Znači, sos je 10 od 10. Ali ga ne možete jesti u velikim količinama, dosta je jak. Da, zašto mi rođija. Ali generalno, svi sosevi su im izuzetno dobri. Jeva su im i pristupačna i realno ukusna jako. Ja sam pričao sigurno to, zato što ova moja srednja porcija čufti koša 700 dinara. A Aleksa uzima kolač.
Dečko, uzimaš kolač? Stavit ćemo ti posle malo kolača, da ga ne obori, stavit ću ga ovde. Okej, okay. Losos je otišao, čekaj da dam Lakiju jedan gonfri. Losos je ljudi nestao, kao dobar dan. E, kakve kubaje to? Sam imao da promo kubaje. E sad, kubaje je rečeno da je gigantan, da je ovo, da je ono. Pre svega, kubaje je poprilično onako velika. Secimo. Miriš je jako lepo. Kao što vidite. Ali pored mirisa jako je bitan i ukus. Tako je kubaje sa sirom. Trebalo bi da bude. Ja mislim da ima napunjene sa sirom. Probu isto ja minut, no, baš me zanima. Da. Baš me zanima to mišljenje. Ajde, vidimo kako. Može? Prijeti, vidimo. Ajde. Iskreno, nešto mi fali, nije toliko sočno. Nije toliko sočno? Da. Dobro. Jako, inače ovo je ekstremno ljuta kubasica. Možda mora kombo da bude da bi ta kubaja došla do izdržaja. Upravo tako, tako i mora da sjede i stvarno, kad uvijete ovaj čuveni kombo, to onda zapravo ima smisla. Ali pazi, isto je ti s ovim čuftama. Čufte same po sebi su ono kao naš, okej su. Ali u kombinaciji s ovim sosom, sa pireom, s ovime su mnogo dobre. Čudaš malo pirea, na pire vrate zalepiš ovaj luk i onda ima zapravo smisla. Okej, ovo je kombinacija. Evo kako je? Vidi cvekno, više ne znam šta je. Vidite kubasice odlično. Kombinacija sa svim ovima je odlična. Ne znam, ja bih volio da bude malo, malo sočnije. Ali pazi, s obzirom da ovo nije pravi restoran, ovo ti je, brate, razumeš? Da, ovo je kantina. Ovo je kantina, brate, za hranu iz kantina, ovo je fantastično da... Ovo kide, da. Toplo je. Sveže. Imaš ono da jedeš. Jako je lepo pripremljeno. I sam kvalitet hrane je apsolutno korektan. I radnice koje te služaju su jako ljubazne. To mi se baš dobro. Kvalitetan je obrok u pitanju. Razumeš? Znači, ovo je obrok koji će vas zaista ono... Naješite se, preguraćete, imat ćete lepo iskustvo. I zbog toga zaista volim svaki put kada prolazim ovde da svratim u Kijan Buku. I tako, bubu. Mislim da je vreme da završimo ovo, ajde, pa da se bacimo na 10. Ajde ovo da završimo, pa da pređemo na slatko. Tu smo se koji trenutak. U red, ljudi, posle ručka gde smo se lepo najeli, realno, znači ovo je baš lepa porcija. To je to, tamo koliko ti treba, to je to. Došao je na red desert. Evo ga, dejm i kolač od jagode. Tako je. Ajmo prvo da probamo kolač od jagode. Ajmo kolač od jagode, brate, tvoje, ti imaš prvo prednost. Nešto kao cheesecake postolje kako vidim ovde, ali nije. Nije. E, moj brat. Ošao se, brate, kao da sam malo zaostao. E, moj brat. Kako ko izgleda? Ajmo probamo. Zvonaš lepo. Kao krem pena sa ukusom jagode, ima malo jagodicu unutra i jako lep brownie fondacija. Podobno, da. Preukusno. Baš je preukusno. Može čak daleko da malo utopljen u rum, tako nešto. U nešto je utopljeno, samo ne znam šta je. Bilo ali, kako bilo, veoma ukusno. 200 fazom 60 dinara košta ili 270 dinara košta. 250, tako nešto. Ovo je, brate, prava stvar. Jesi spreman, team? Ovo je najjači kolač koji postoji na planeti. Da? Da. Ne, pravam ja. Šta? Ne može bolje od ovo. Koliko je ovo dobro zapravo? No, ovo je češeće. Ali dobro, jako je koji sveće. Veoma slatko. Ocena? Realno, da je ukusan je, ali meni je ovo previše, zato... Znači što tamo odvikavao čečera trenutno. Daću jednu dobru sednicu. Brate, bela varijanta, belu nikad nisam probao. Ja sam samo crno. Mislim da je bela varijanta čak i bolja. Remastije malo. Ovo mi se više sviđa. Nije loše, jeste malo lakše, ali mislim da je čokoladni dej mnogo bolji. Napišite u komentarima koje mi se više sviđa, crni ili beli, da li ste probali, ako ste probali, napišite šta je bolje. Pametni ljudi će da napišu lepo kolač od jagodi, to je to, brate. Lagan, lep kolač, brate, da se zaslediš i ideš dalje, brate. A ne da posle mora popijem liter vode. Ne, brate, nego želiš da pojedeš nešto pravo, pravo slatko, brate, ovo je, to je to. Ovo je pravo slatko. Ne, ovo. Okej, okay. Probali smo, pojeli smo, ajde, sumiramo naše utiske. U redu, drugari, u današnjem epizodi smo bili u IKEA, probali smo njihovu kantinu, koja je zaista odlična. I po mom mišljenju, apsolutno vredi doći i probati njihovu hranu. Apsolutno, da. Znači, korektna usluga, korektna hrana, vrhunski slatkiši. Kvalitetna porcija. I ono što je najvažnije, sve što kupite, ono sve što probate ovde, možete kupiti kod njih dole posle.
znači sve, to je fora kod njega, znači sve što prodaju u kantini možete da kupite da napravite kod kuće. To je jako dobro fora, zbog toga mi se jako sviđa. Jer to ti je onaj aha moment, prvi put kad dođeš i probaš, jedna kad si na kasi, tamo ima iza kasi ima onaj deo sa hranom. I onda je, pa vidi, ja sam ovo probao, čoveče, razumeš kako ovo. I onda se naložite, onda kupite i odnesete kući isto. Tako da, da. Odlična, odlična priča, po meni apsolutna preporuka, naravno tom što ti možeš da kažeš. Treba da probate, ako niste nikad došli, dođite, probajte, bukvalno nemate šta da izgubite. Imate da probate jako lepe ove obroke. Znači, bukvalno svaki dan, ja mislim da imaju raznovrsno, znači svaki dan menjaju, cirkuliše nova hrana. Uvek je rotacija. Upravo to, tako da... Ali ono, čufte su standardne, čufte su... Da, čufte su ono, zlatni standard. Tako je. Tako da uvek imate nešto novo da probate, uvek nešto novo da iskusite, tako da po meni, ako ste u prolazu, uvidi Audi R8. Ako ste u prolazu, definitivno treba da dođete ovde, jer generalno, em što ćete da kupite, brate, svašta nešto, em što ćete se najesti, em što je ono family friendly, što se meni najviše sviđa. Tako da, na tome ćemo ostaviti ovu epizodu, lupite like, ostavite subscribe i naravno napišite na vaše utiske da li se slažete ili se ne slažete sa nama, a mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao! Ćao!